Grupa veterana futbolera rekreativaca u Kanjiži se okuplja oko tri decenije i redovno se nadigrava između sebe, učestvuje na turnirima i druži se. U zimskom periodu zborno mesto im je sportska hala Banje Kanjiža, kada je vreme lepše od proleća do kasne jesene, istrčavaju na teren na stadionu Potisja. Dva puta nedeljno, uvek ih ima dovoljno za dve ekipe. Bavimo se ovim rekreativnom sportom i momentalno nedeljno dva puta, znači utorkom i petkom od 6 sati pa do 7 sati kako se skupimo i posle 7 idemo na treće poluvreme, malo u kafanu, popijemo pivo i svi kući da se odmorimo. Izuzetno lepo društvo, zajedno smo, kažem, već 30 godina zajedno i putujemo u inostranstvo, dolaze nam ovde gosti iz inostranstva dosta često i vrlo teško se rastajemo, mada neki od nas već jako teško se kreću ovde. Evo, ima tu bivših fudbalera uglavnom i rekreativaca. Jeste, i dosta omladina koji nisu bili fudbaleri. Ima tu i rvača, ima tu i tenisera, ima svega najviše fudbalera. Naravno, ipak od malih nogu mi smo to igrali, to mora da ostane. Ali bilo ko dođe, dobro nam došao, što više nas ima, bolje, više možemo da se odmaramo sad već. I šta je to ono što vas drži na okupu tako dugo? Društvo u svakom slučaju. Treba znati da ovi ljudi koji su ovde, bilo ko od nas ima rođendan, odmah radi se o klopi, častimo, družimo se, nema pijančenja, nema jednostavno puno filozofije među nama. Ovde dajemo sve što možemo od sebe, dobro se izmorimo, a naročito mi stariji već zato i dolazimo normalno, jer fizički rad ne radimo, pa onda ovde se nekako malo ipak odmorimo ili izmorimo se. Odlazite i na turnire. Gde sve? I na turnire u okolna mesta, da, ali samo u istoj kategoriji, znači samo sa rekreativcima normalno, ali imamo primjer radi prijatelja iz Djera, gde već 27-8 godina svakog maja mi idemo na 3 dana, oni u avgustu svake godine dolaze na 3 dana, odigramo futbal i onda opet 2 dana se družimo, kuvamo na tisi, slušamo pesme, kartamo se, izuzetno dolaze već kao na letovanje i mi isto tako u Djer. Evo ovde uslovi u Banji su dobri da... Dobri su, malo je hladno, iskreno da kažem, ali zato treba više trčati normalno, ali jeste uslovi, imam svačionice, toplu vodu, to je dovoljno za nas već, sve je okej. A kada je lepše vreme, onda na travnati teren? Onda izlazimo naravno na veliki teren, onda pogledamo kad imamo termin od prve ekipe dole na fudbalskom igralištu, najviše na pomoćnom igralištu i onda je to druga priča, onda sami sebi napravimo otprilike teren koliko nas ima i ista priča, treće poluvreme. Atila Vajda je dugo igrao u Potisju pa je sa ovom grupom nastavio rekreativno na parketu sportske hale i travnatom terenu Potisja. Već godinama unazad, od kad smo ostavili fudbal zvanično, znači ligaško takmičenje, od tada svake nedelje dva puta dolazimo na ove u stvari, utakmice, treninge, kako da ih nazovemo. Ovde su uglavnom moji bivši saigrači iz Potisja, a pošto sa godinama se smanjuje naš broj, uvek treba mladih i onda počinju da dolaze i ovi ljudi ispod 40 godina, a mi smo uglavnom i od 50 i neke, znači, godište. Evo vidimo, ima tu ipak i neki koji još uvek igraju u Potisju, kao Balgo, Jože. Jeste, pa on je taj mladi talas, on još igra godinu dve tamo, pa će se pridružiti nama i onda igrat će zajedno. Mi smo bili sa Jožefom Tandarijem i Kadvanjom Zolikom, bivši treneri njihovi, pa evo, to je najlepše kada vidimo i našu decu koju smo mi tada učili fudbalu. Šta za vas znači stalni izlazak na teren i ovo druženje? Pa da budem iskren, to je ono, treba nekako da završimo fudbal, jer to je lep san bio naš u mlađim godinama i sada to završavamo ovako i onda to je stvarno lepo ovako da se družimo, jer to je već druženje, imamo i prijatelje u Mađarskoj i ovde u zemlji, pa onda imamo godišnje 5-6 tih revijalnih utakmica sa veteranima i onda ovako se pripremamo na to.